Pozdrav, drugari. Evo, danas želim da vam predstavim ideju da vam dam u stvari za jedan obrok sa tikvicama. Znači, tu imam jednu, dve veće tikvice koje smo ovako isekli na kružiće i potrebno ih je posoliti i ostaviti nekih 10-15 minuta da one otpuste svoj sok, to jest ovu vodicu. I bit će nam potrebno jaja, brašno i ulje na kojem ćemo to pršiti. Ja sam već te tikvice, znači, usolila i sad šta ću raditi? Prvo ću ih uvaljati u ovo brašno i razmućena jaja i onda ću to da pržim. I evo, tikvice smo uvaljali u brašno i sad ćemo da ih potapamo u jaja koja smo umutili sa malo soli i dodala sam 3 kaške obične vode. I ovo sad jednostavno ide na zagrijano ulje i to pržimo. I moram da vam kažem da je ovo omiljeno jelo mog supruga. I zato sam odlučila da ga snimim. Samo zbog njega. I bukvalno mi je potrebno jako kratko, znači ja ovako da dobiju onako zlatnu žuću boju, da ih okrenemo i s druge strane da se speku i vadimo ih na jedan tanjir koji smo obložili papirnim ubrusom da upije višak masnoći. Evo, drugari, i to je proljetno omiljeno jelo mog supruga. I zato mislim da je najbolje da on dočara vama kako je to, pošto on to najviše voli. Evo, sad ćemo isprobati specijalitet Bojanine kuhinje. Moje omiljeno jelo. Mislim da je to jedno od omiljenih, a ne vjerujem da baš. Odlično. Odlično, jako je ukusno. Hrskavo, kako ja volim. Preporučujem svima da probate, a sad će moj sin ugas kameru, a ja ću te navalim na moj tanjir. Pozdrav svima!